postoje tri zlatna pravila za gledanje ovog videa. Prvo pravilo je da ugasiš svetlo. Drugo pravilo je da legneš u krevet. I treće pravilo je da pustiš priču. Spreman? Bilo je to prelepo letnje jutro u Chicagu. Sunce je obasjalo prelepu ulicu. Do izražaja je dolazila velika kuća na kraju ulice u kojoj je živela porodica Rabe. Vrata su se polako otvorila i spustila su grozan škriputav zvuk. Na vratima je stojala Lori. Žena niske građe, dugačke prelepe smeđe kose, a njene plave sićušne oči dolazile su do izražaja. Emma, ustaj spavalice, rekla je Lori, sa osmehom na licu prilazeći prozoru kako bi sklonila zavese i zraci sunca obasjali prelepu veliku sobu. Hajde, Emma, vreme je za ustajanje, rekla je to pipajući se po ramenu i dodala: idemo danas do parka da iskoristimo ovaj prelepi sunčan dan. Emma je 10-godišnja devojčica, duge smeđe kose na mamu i nosila je titulu najlepše devojčice u komšiluku i također bila je dete za primjer. Evo, rekla je buntovna Emma polako ustajući. Idi umi se i siđi na doručak, čekamo te tata i ja, rekla je Lori izlazeći iz sobe. Dobro jutro spavalice, rekao je David, Emin tata, koji je čitao novine i pio čaj. Dobro jutro, rekla je Emma sa osmehom na licu, prilazići tati pa mami, kako bi ih poljubila za dobro jutro i sela je na svoju stolicu. Emma, da li želiš da idemo do parka danas? Pitao je David, spustajući novine na sto. Jej, rekla je Emma s velikim osmehom na licu. Naravno, dodala je. Završila sam, idem se presvući, rekla je Emma ustajući sa stola, krenuvši u sobu kako bi se presvukla. Emma se uvek raduje odlasku u park i igrajući se sa drugarima, jer uvek upozna nove. Sa svojih 10 godina je bila dosta druželjubiva i sva deca su je volela. Emma, čekamo te, jesi završila? Pitala je Lori. Evo ide mama, rekla je Emma, trčećine stepenice uzbuđena. Vrata su se zaključala i konačno su mogli da krenu. Park bi bio dosta udaljen pa bi vožnja bila uvek interesantna sa Emom i njenim pitanjima i potpitanjima. Želela je sve da zna i dosta je bila zainteresovana za mnoge stvari za koje baš i nisu bili njeni vršnjaci. Stigli smo, rekla je Lori sa osmehom na licu, okretajući se i gledajući u Emu, koju joj je uzvratila osmeh. Emma je jedva čekala da izađe iz kola i ode na igralište koje se nalazilo u parku kako bi se igrala sa svojim drugarima i upoznala nove. Polako, Emma, pazi da ne padneš, nemoj trčati, rekla je Lori zatvarajući vrata. Lori i David su zaključali kola i polako krenuli prema ulazu u park. Na ulazu su sreli gospođicu Madison, baku koja je redovno dovodila svoje unučiće u park na igralište. Dobar dan, gospođo Madison, kako ste? Rekla je Lori s poštovanjem. Dobar dan, nije loše s obzirom na godine, uzvratila je stara gospođa Madison. Primate li društvo na klupi? Pitala je Lori. Naravno, uvek mi dobro dođe društvo, dodala je Madison. Dušo, idem ja da nam uzmem sladoled. Hoćete vi, gospođo Madison? Upitao je David. Ne mogu, hvala. Znaš da staroj ženi baš i ne prija hladno za zube, rekla je starica okrećući se i odlazeći prema klupi. Koji ćeš ti, dušo? Upitao je David Lori. Sa lešnikom, a Emi uzmi onaj omiljeni sa jagodama, rekla je Lori, prilazići Davidu i ljubeći ga. David je uzvratio poljubac i polako se okrenuo i krenuo prema kamionu sa sladoledom, na kojoj je sedala gospođa Madison.
prilazeći klupi, bacila je pogled na igralište i videvši Emu kako se igra sa drugom decom. Lori je polako sela pored gospođe Madison rekavši: "Kako volim doći u ovaj park. Vidi se na koga je ćerka, moji unuci stalno pričaju o njoj. Čini mi se da je Ema pričala kako voli doći. Pa jel su i tebe tvoji roditelji dovodili ovde?" upitala je Madison, okrećući glavu prema prelepoj Lori. "Naravno, zato i volim dovoditi ovde. Nekako kao da ide s kolena na koleno. Nadam se da će ona jednog dana svoju decu dovoditi ovde," odgovorila je Lori gledajući Madison. Ema se igrala sa drugarima dok su gospođa Madison i Lori pričale, a David je za to vreme pričao na telefon sa kolegom sa posla. Prošlo je nekih 10 minuta i David je prišao klupi i dodao sladoled sa lešnikom Lori. "Izvoli," rekao je David, dodavajući sladoled Lori. "Ema!" povikala je Lori, uzimajući svoj i Emin sladoled. "Ema!" povikala je opet Lori, ovog puta uznemirujuće jer Ema se uvek dozove na prvo zvanje. Lori je naglo ustala, pogledala je na igralište. Eme tamo nije bilo. Počela je uplašeno da se osvrće oko sebe, gledajući i dozivajući Emu. Ali odgovor nije bio. Uspanečeno, Lori počela je da trči po igralištu i da traži Emu. "Davide, zovi policiju, brzo! Ema je nestala!" vikala je plakajući i prilazići Davidu. "Lori, polako!" rekao je uspaničeno David i dodao: "Sigurno je tu negde." "Ne, nije tu. Pretražila sam sve. Čak i ostala deca govore kako je već duže vreme nisu videli," vikala je Lori uplašeno i što je glasnije mogla. Davidu nije bilo svejedno. Potom je izvadio mobilni koji je jedva držao jer se uplašio i uspaničio. Okrenuo je policiju i javio se nežni ženski glas. "Policija, izvolite," rekla je žena preko telefona. "Želim prijaviti nestanak ćerke," rekao je David uplašeno i uplakano. "Gde se nalazite?" upitala je policajka. "U parku na igralištu," rekao je David. "U redu, dolazimo," rekla je policajka i spustila slušalicu. Kako se poziv završio, David je ispustio mobilni na zemlju, pao na kolena i počeo da plače i da dovikuje Emu na sav glas. Uplakana Lori je sela pored Davida i počela da plače zajedno sa njim. "Strpite se, bit će sve u redu. Verovatno je zalutala u šumi," rekla je uznemireno gospođa Madison. Svi su dotrčali i pružili podršku Lori i Davidu. Posle nekog vremena stigla i policija. Prišli su Lori i Davidu i upitali ih: "Kad se to dogodilo?" "Skoro se desilo, molim vas, pronađite je," rekla je Lori, podizajući ton na inspektora. "Polako, pronaći ćemo vašu ćerku, ali mora proći 24 časa kako bi objavili nestanak deteta," dodao je inspektor. "Nije me briga, želim svoju ćerku nazad," vikala je Lori koliko je mogla. "Ali," krenuo je inspektor. U tom momentu Lori je počela da gura sve ljude oko sebe i otrčala u šumu plačući i dozivajući Emu. Za njom su svi krenuli, podelili su timove i tražili su po šumi Emu, od koje nije bilo ni traga ni glasa. Pao je mrak i potraga za devojčicom bila je bezuspešna. Bilo je to oko 3 sata ujutru, kada su u kuću ušli Lora i David. "Davide, ja ne mogu da verujem. Nadam se da joj se ništa nije loše desilo," rekla je Lori uplakana i počela je grliti Davida. "Ej, polako, nećemo odmah na najgore da mislimo. Pronaći ćemo našu malu princezu," rekao je David grleći Loru i dodao je: "Hajde da legnemo, nadam se da će sutra biti bolje." Ušli su u sobu, Lori je sela na krevet i naglo počela da plače. "Dušo mamina, pronaći ćemo te, nadam se da si dobro." David je izlazio iz toaleta noseći u ruci tablete za smirenje. "Dušo, uzmi popi lek i lezi da spavaš," rekao je David
pružajući lek u suzama Lori. Lori je popila lek, potom legla da spava. A pored nje je legao i David. Lori je brzo zaspala jer je lek počeo da deluje. Narednog jutra alarm na telefonu je zazvonio oko 8 časova. David je polako ugasio alarm i okrenuo se prema Lori. Pružio je ruku kako bi je zagrlio, ali Lori nije bilo. David je uplašeno gledao i ustao iz kreveta vikajući Lori! Ali odgovora nije bilo. Pretražio je celu kuću, ali nje nigde nije bilo. Potom je izašao na zadnja vrata i pogledao da li je u zadnjem delu dvorišta. Kada je otvorio vrata, povikao je Lori! Ali odgovora opet nije bilo. David se brzo popeo na sprat do sobe kako bi uzeo mobilni da je nazove. Zvao joj je više puta, ali se nije javljala. Svašta mu je prolazilo kroz glavu gde bi mogla biti. Potom mu je palo na pamet da nije slučajno otišla u park da traži Emu. Brzo se obukao, uzeo ključeve i seo u kola, krenuvši što je brže mogao. Vozio je toliko brzo da je na svako crveno svetlo na semaforu prolazio i nije stajao. Kada je došao do parka, istrčao je iz kola i potrčao prema šumi u kojoj su prethodnog dana tražili Emu. Lori! Vikao je David, toliko glasno da je cela šuma odzvanjala. Posle dosta vremena, odlučio je nazvati policiju i prijaviti još jedan nestanak. Pogledao je po džepovima, ali mobilnog nije bilo. Brzo se okrenuo i otrčao do kola kako bi uzeo mobilni misleći da je tamo. Kada je otvorio vrata od auta, pogledao je čak ispod sedišta, ali mobilnog telefona nije bilo. Jebeni telefon, povikao je David. Morat ću kolima do policijske stanice, pomislio je. Potom je seo u auto i taman da krene okretajući ključ kako bi upalio auto, sačuo je glasan plač i glasno jecanje. Pogledao je prema klupama i ugledao je uplakanu Lori kako sedi na klupi. Brzo je istrčao i prišao joj. Lori, gde si bila? Jako si me uplašila. Pomislio sam da ti nije nešto loše se desilo. Šta radiš ovde? Rekao je David uplašeno. Ne mogu da verujem da je i dalje nema, rekla je Lori uplakana. Od kad si ovde? Pusti da policija radi svoje, oni će je pronaći, rekao je David grleći je. Nisam mogla spavati, ovde sam od 6 ujutru i tražim je. Sve vreme, ali je nema. Davide, kako ću ja bez nje? Kroz plač, rekla je Lori. Dušo, pusti to policiji da odradi, idemo sada kući, rekao je David pružajući joj ruku. Posle duže vožnje stigli su kući. David je pogledao u Lori, ali ona je zaspala. Izašao iz kola i došao do njenih vrata. Polako ih otvorio i uzeo je u naručje. Potom je poneo u kuću do sobe kako bi je smestio u krevet da spava. Kako je spuštao u krevet, Lori ga je pogledala. U redu je, samo spavaj, treba ti odmor, rekao je David. Potom ju je poljubio u obraz i dohvatio je hemijsku i svesku iz fioke. Polako je pocepao papir i na njega napisao: idem da radim, vidimo se večeras, volim te. Potom se spremio i izašao iz kuće. Posle nekoliko sati, Lori se probudila, pogledala je poruku i ustala iz kreveta i setila se da ima bocu vina u podrumu. Sišla je i uzela bocu. Na izlazu iz podruma videla je kutiju na stolu punu starih slika od Eme. Pogledala je u nju i pomislila: naći ćemo te, ljubavi moja malena. Potom je uzela tu kutiju i popela se u dnevnu sobu, gde je kutiju ostavila na stolu i bocu vina pored. Otišla je do kuhinje, otvorila komodu u kojoj stoje čaše za vino. Uzimajući jednu čašu, čula je kako nešto naglo je lupilo u dnevnoj sobi. Brzo je dotrčala do dnevne sobe, držeći čašu vina u ruci, i videla je da je to samo kutija sa slikama koju je prethodno ostavila na stolu. Uzela je flašu, otvorila i sipala vino do vrha u čaši.
Lori je satima gledala slike i prisjećala se Eme i svih lepih momenata sa njom uz flašu vina. Prošlo je 8 sati kako je gledala slike i video zapise, potom je utonula u san na podu pored slike i prazne boce vina. Za to vrijeme David je završio smenu na poslu i krenuo je polako kući autom. Napolju je bilo mračno i tmurno, spremala se letnja kiša. Vozio je polako i sigurno do kuće. Na semaforu je stao i upalio je radio kako bi slušao najnovije vesti. Međutim, radio nije radio nešto najbolje, kao da je preskakao i nije mu se dalo da sluša vesti. David je ljutito ugasio radio i čuo je kako mu ljudi sviraju iza da krene, jer je na semaforu uveliko bilo zeleno. Evo idem, seronje jedne, povikao je David ljutito. Potom je krenuo i svi su ga zaobišli, iza njega nije bilo nikog. David se polako približavao kući i na skretanju u ulicu pogledao je u retrovizor i video je lik svoje nestale ćerke. Od straha je naglo skrenuo i zakočio tik pre nego što je udario u drvo koje je bilo ispred njega. Brzo se okrenuo i pogledao iza sebe, ali nikog nije bilo na zadnjem sedištu. Kada se malo smirio, upalio je auto i odvezao se kući. Narednog jutra probudilo ih je naglo lupanje na vrata. David je sav buntovan istrčao iz kreveta, dohvatio duks i trčećim korakom sišao niz stepenice, navlačeći duks. Evo, evo, povikao je David tražeći ključeve. Kada je dohvatio ključeve, otključao je vrate i otvorio ih. Na vratima je stojao Davidov dobar prijatelj Alek. Došao sam što sam pre mogao iz Las Vegasa, kada sam čuo za tragičnu vest, rekao je Alek uznemirujućim glasom. David ga je pogledao u suzama i snažno zagrlio svog prijatelja i počeo je jecati. Ne mogu da verujem da moje male princeze Ema nema. Alek, ona je nestala, ona više ne postoji. Kako ću ovo podneti? Vikao je plačući. Isplači se, prijatelju, isplači se, dodao je Alek. Davide, Davide, ko je to na vratima? Pitala je Lori silazići niz stepenice. O, Alek, hvala Bogu da si došao, rekla je Lori jecajućim glasom. Uđi, raskomoti se, idem nam spremiti doručak, rekla je Lori. Dok je Lori pržila jaja i slaninu, na stolu u kuhinji stavila je so kako bi posolila jaja. Po završetku prženja, Lori se okrenula i soli nije bilo. Mogu da se zakunem da sam tu stavila so, pomislila je u sebi. Kada je završila sa prženjem, servirala je i krenula u trpezariju kako bi poslužila ukusan doručak. Prilazeći trpezariji, načula je. Sve je bilo dobro. Šta je ispalo dobro? Ništa ovih dana nije dobro otkako nema moje slatke dušice, rekla je Lori povišenim tonom, potom dodala. Kako ću ja bez nje? Lori, opusti se, Alek mi priča avanturu iz Las Vegasa. Pokušava da mi skrene misli sa užasnog događaja koji nas je zadesio, rekao je besno David. Slušajući Aleka, tokom doručka neko je snažno lupio u kuhinji. Šta je lupilo? Pitala je Lori besno. Sada ćemo proveriti, dodao je David, ustajući sa stolice i krećući se prema kuhinji, gdje je nešto snažno lupilo. Priglazeći kuhinji, pogledao je na pod i video srušen tiganj i ulje po podu, od prženih jaja i slanine koje je prethodno Lori pripremala. Smotana ženo, pomislio je David, potom dodao na glas. Ludo, gledaj malo gdje stavljaš stvari kada završiš rad. Ne moraš ih ostavljati na ivici pa praviti dodatni posao sebi. Šta se dogodilo? Upitala je Lori. Srušio se tiganj i prosulo se ulje po podu, rekao je David glasno. Prolazili su dani, potom nedelje, pa čak i mjeseci od Eminog nestanka i bezuspješne potrage za njom. Dok se David spremao za posao, zazvonio je telefon. Ja ću, dušo, rekla je Lori i javila se na telefon. Halo, kazala je Lori. Halo, dobar dan, da li je to Lori Rabe? Da, ja sam, rekla je iznenađeno Lori.
Ovde je inspektor Jack. Ja radim na slučaju nestanka vaše devojčice. Da, kažite, da li ste našli našu malu devojčicu? Upitala je Lori srećno. Molim, povikao je David silazići niz stepenice. Lori mu je samo pokazala rukom da se stiša, da bi mogla da sluša inspektora. Bojim se da imamo loše vesti za vas. Vaša devojčica je nestala pre 7 meseci i mi nažalost moramo prekinuti potragu za njom. To smo trebali davno prekinuti, čak posle 3 meseca potrage. Ali smo se čak i mi u policiji nadali da ćemo je naći. Stoga smo produžavali rok do zaključivanja istrage. Stvarno mi je žao, rekao je inspektor. Nemoguće, povikala je Lori, potom dodala vikajući. Kako možete prekinuti potragu za malom devojčicom? Ko zna gde je ona? Želim da se potraga nastavi. Bojim se da to nije moguće, gospođo, stvarno nam je žao, rekao je inspektor. Lori je besna bacila telefon i razbila ga. Potom se bacila na pod, vikajući i plakajući. Kako je ovo moguće? Vikala je Lori. Hej Lori, šta se desilo? Upitao je David, uspaničeno spuštajući se prema Lori, kako bi joj pomogao da ustane. Policija hoće da prekine potragu za našom devojčicom, rekla je Lori. Ho, Isuse, rekao je besno David. Iste večeri kada su Lori i David legli da spavaju, prolazili su sati od kako su legli. U jednom momentu, Lori je začula glas kako je doziva. Mama, mama, Lori se uplašila i počela da vrišti. Potom je začula. Lori, probudi se, probudi se Lori, vikao je David pored nje. Lori se probudila i rekla je da je čula da je neko doziva. Sigurno je san, rekao je David. Kao da sam čula Emu da me doziva, rekla je Lori sa suzama u očima. Dušo, desilo se šta se desilo. Nažalost, ja sam je pre neko veče sanjao, rekao je David, potom dodao. Sanjao sam kako proslavljamo njen 11. rođendan. O bože, proklinjem dan kada sam je odvela u park, dodala je besno Lori. David je otišao na posao. Lori je ceo dan razmišljala u snu o Emi. Razmišljala je dugo i potom je dohvatila laptop kako bi na internetu pretražila sanovnik. U pretraživač je unela šta znači kada sanjaš nestalu osobu. Potom je ušla u prvi link koji je videla i počela na glas da čita. Kada sanjate dragu nestalu osobu, sigurno je mrtva i u snovima pokušava da vam pošalje poruku u stvarni svet. Ma koga vi zajebavate? Rekla je besno Lori i potom dodala. Moja devojčica nije mrtva, sigurno je sama i uplašena negde. Pronaći ćemo mi nju. U tom momentu začula je naglo lupanje u kuhinji. Lori se uspaničila i upitala. Ko je tamo? Odgovora nije bilo. Došla je do kuhinje, pregledala sve i kada je krenula nazad, začulo se lupkanje u sudoperi. Kada se okrenula, videla je da voda ide iz slavine, a nije je ona upalila. Prišla je, ugasila slavinu i potom čula smeh u hodniku. Dotrčala je do hodnika, pogledala na ulazna vrata i naglo se okrenula prema stepenicama koje vode na sprat od sobe i ugledala malu siluetu devojčice koja se penje na sprat. Ema! Uzviknula je Lori. Potom je otrčala u njenu sobu i devojčice nigde nije bilo. Neko je zazvonio na vratima, a Lori se uplašila jer nije očekivala zvono. Sišla je polako niz stepenice, otvorila vrata i videla Davida na vratima. Hej! Rekao je David, potom dodao. Izašao sam ranije sa posla. Da li si ispratio Aleka? Upitala je Lori. Nisam, doći će večeras kod nas i prespavat će ovde, rekao je David. Kako je veče odmicalo, David i Alek su legli da spavaju, a Lori je sedela u dnevnoj sobi i gledala vesti na televiziji. Potom je zaspala i opet je krenuo san o devojčici koja je doziva. Mama, mama, Tavan, tata.
rekla je devojčica uplašeno. Probudila se i vidjela da je na satu 3 ujutru. Razmišljala je dugo o snu i potom uzela telefon i okrenula policiju. Halo? Začuo se glas sa druge strane slušalice. Lorije, sećate se nestanka devojčice? Upitala i potom tiho dodala. Imala sam čudan san, mislim da znam gdje je moja devojčica, na tavanu je. Rekla je misteriozno Lori i spustila slušalicu. Potom uzela je nož u kuhinji, otišla do sobe, uverila se da David spava i potom otišla na tavan. Kada se popela na tavan, osjetila je nagli smrad. Upalila je svetlo, dobro pogledala po tavanu i u ćošku je vidjela bure koje nikada tu nije stojalo. Lori je prišla uspaničeno i polako počela da otvara bure, mislići u sebi. Nemoguće, nemoguće. Kada je otvorila bure, počela je da viče i plače na sav glas. Bila je to mala Ema koja je bila iseckana na komade i ubačena u bure. Potom su na vrata ušli David i Alek i upitali je. Lori, šta se dešava? Davide, šta si uradio Emi? Polako, Lori, o čemu pričaš? Upitao je besno David. Ema je mrtva i u buretu je, rekla je Lori, plačući i dodala je. Kako si mogao? Lori, kako možeš tako nešto da pomisliš? Dodao je Alek. Ti se ne mešaj, Seronjo, rekla je Lori. Polako, hajde siđimo dole, rekao je David prilazeći Lori. Nigde ja ne idem, rekla je Lori i potom iz sve glasa rekla. Šta si uradio? Alek je počeo polako da prilazi Lori, umirujući je, iz džepa izvadio nož. Šta radiš, Alek? Upitao je David. Davide, saznala je sve, rekao je Alek, potom dodao. Vreme je da uklonimo još jedan dokaz. Lori je išla nazad i dohvatila je palicu za bejsbol koja je stojala pored bureta, sva krvava. Snažno je zamanula palicom i sve snage udarila je Aleka po glavi i onesvestila ga. David je polako krenuo prema nožu koji je pao pored Aleka. Ni ne pomišljaj na to govno jedno, rekla je Lori. Kada je David to čuo, zatrčao se prema Lori i srušio je na pod. Seo na nju i počeo da je davi. Lori je bespomično gledala u njega i potom dohvatila Eminu igračku koja je stojala na tavanu i snažno udarila Davida u glavu. Zatim je uhvatila Davida i vezala za stup kao i Aleka. Kada su David i Alek došli svesti, Lori je upitala. Hoću istinu, Seronje jedne. Želiš istinu? Upitao je David. Naravno, rekla je Lori, potom dodala. Zašto si ubio našu ćerku? Zašto ne, rekao je David, potom dodao. Nisam samo ja, nego i Alek je učestvovao u tome. Ubili smo je iz razloga jer me je uhvatila kako ljubi moju koleginicu u šumi, što je prevara za koju ti nikako nisi smela da saznaš. Kada nas je videla, počela je da trči prema igralištu, ali nije stigla. Dohvatio joj je Alek, potom smo je ubili i isekli u Alekovom kombiju. Stavili u bure i doneli ovde jer znam da ti nikada ne bi palo na pamet da potražiš ovde. Ali ne razumem kako si uspela to. Upitao se David. Lori, shvati da te David nikada nije voleo. Rekao je Alek, potom dodao. On je uvek voleo drugu ženu. Kako si mogao, idiote jedan? Povikala je Lori. Potom dohvatila palicu i krenula da udari Davida. Alek se uspeo osloboditi pre nego što je udarila Davida i skočio je na Lori. Počeo ju je udarati što jače je mogao. Dodaj mi nož, rekao je Alek Davidu. David je dodao nož Aleku, potom je Alek zamahnuo i spremao se ubosti Lori u srce. Odjednom su se začula 3 ispaljena metka iz pištolja. Bili su to policajci koje je Lori prethodno pozvala. Upucali su Aleka, koji je pao pored Lori. Kada je ustajala, govorila je policiji. Ubite i ovo govno od muža, oca, ako se može tako nazvati. Policija je prišla Davidu, stavila lisici i rekla. Uhapšeni ste zbog pokušaja ubistva. I ubistva, a dodala je Lori. Ovo nije gotovo, kučko, rekao je David, potom dodao. Osvetit ću ti se za ovo. Ali kako pretiti smrtna kazna ološu jedan ljudski?
rekla je Lori, potom dodala. Sve sam snimila telefonom kada ste došli svesti. Kako je završila tu rečenicu, pljunula ga je. Vodite ga, rekla je Lori. Posle 3 godine od ubistva Eme, Lori je došla na suđenje kako bi čula presudu Davidu. Sudija je presudio u korist Lori. David je optužen i osuđen na smrtnu kaznu.